Evo vidi se onda. Imam novi posao. Pozdrav moje drage lepotice. Ove, evo pošto sam ja stvarno mi loše. Ove, moja draga mamica je došla da mi pomogne i da vam pokaže šta ćete to danas da osvojate. Lica moja, preuzmi. Pozdrav isto, dragi lepotice. Eto, tjetka mi je dala zadatak, ja moram, ono. Pa, evo, ovdje su neki proizvodi. Nemoj mene da gledaju kameru. A da, ja ovdje stoji iza, pa ja zato. Razbolela se, eto šta da radimo, ja moram malo sve tu da pripomognem. Malo sam zaboravila, odavno nisam ja snimala ništa, pa... Oprostit ćete. Da, oprostit ćete. Ajde. Ovaj, evo, ovdje su neki proizvodi, pa ću vam ja to ovaj, pokazati. Ovdje imamo, evo, jedan, ovaj... selo tip. Dobro. Onako sladak je. Šaranje ovdje i tako, to će se nekom svidjeti sigurno. Dobro, dalje. Šta je ovo, Bože? To su oni, samo pokaži ovako, Bože, da vidim. Evo. Kad sam ja išla u školu, to nije bilo. To su oni obeleživači. Ali je to uglavnom, da. Evo to. Stiker. E, onda imamo flomastere. Ovako, lijepi šareni flomasterčići, pa će nekoga da obraduju. Dalje. Onda imamo ove gumice za brisanje sa nekim likovima, isto slatkim. Onda imamo ovdje jedno veliko pakovanje ovih grafitnih olovčica. To su psihodelične olovčice. Da, eto se, u vininom duhu. Podigni još malo gore. Da, ove sa gumicama ovdje gore, evo vidjet ćete. Da. Slatki su šarene. I sad ovdje ima more nekih ovaj, svečica, ali treba li jedan put da pokažem? No, može jednu po jednu. Evo ga, ova. Dobro, sunđer to. Nema izvlače. Dalje. E, onda ima ovo... Gurnuti mi kamer. I palja. Gore još malo bolje. Ovako. Dobro. Ima neke šljokice. To su mini dejci. E, onda ovo isto jako slatka. Dobro. Evo, ovo je preslatka. Da, ovo je preslatka. Mini. Da. To je to. Eto. Ljubimo se, devojke. To je sad ovog puta. Lepotice, pozdrav od nas. Pozdrav, dragi lepotice. Vidimo se večeras, biramo pobednicu. Ćao. Ćao. Hvala, Lica. Molim.